Izložbom pasa mešanaca koja će biti održana 26. septembra, predstavnici Udruženja za zaštitu životinja Čarna nastavit će realizaciju projekta koji finansira Fondacija Trag. Kako smo čuli, aktivnosti će trajati do februara naredne godine, a sve sa ciljem animiranja građanstva i brige o kućnim ljubimcima. I kasnije ćemo imati, na primjer, u oktobru edukaciju dece u vrtićima. Mi smo imali jednu anketu, upitnik koju smo radili pre početka projekta, da pitamo građane šta misle i šta misle da je korisno da se uradi. I, na primjer, edukacija dece, mnogi su smatrali da je to bitno. Tako da ćemo imati edukaciju dece bar u jednom vrtiću u Valjevu na temu odgovornog vlasništva, udomljavanja, sterilizacije, nije to baš tema za decu, ali prosto da i oni nekako razvijaju taj odnos neki zdrav i odgovoran prema životinjama. Posle ćemo imat ćemo redovno i neke live chatove, kako bi se reklo, uživo razgovore na Facebooku i Instagramu gde mogu građani da nas pitaju šta god žele i obaveste se. Imat ćemo tribinu, to će biti negde novembar, čini mi se, gde ćemo imati neke zanimljive goste, da ćemo pričati o svim problemima vezanim za napuštene pse. Napušteni psi su nama glavna tema ovog projekta. Napušteni psi, podvukla je sagovornica, smeta i onima koji ih voli, ali i onima drugima, pa je svima u interesu da se kultura udomljavanja podigne na viši nivo. Mislimo da je jako važno da prosto ovaj problem napuštenih pasa bude vidljiv u medijima i da malo pokrenu svi po tom pitanju, naravno i oni koji o tome najviše odlučuju, a to je gradska uprava, da se... Prosto cilj bi, trebalo bi da ne bude napuštenih pasa na ulicama. Postoje, znači, evropski razvijeni gradovi nemaju pse na ulicama, jer postoje načini da se to postigne. Tako što će se kažnjavati oni koji ih izbacuju, tako što će se u azil više investirati, raditi više na udomljavanju pasa iz azila, prosto da počne da radi sajt prihvatilišta koji će da radi, da funkcioniše, da ljudi mogu vrlo lako da nađu vrstu psa koja ih zanima, karakter, da se vrlo lako snađu, da ne gube mnogo vremena, jer ne može svako da izdvoji dva sata, petkom između 11 i 1 dode u azil i da zabere psa. Prosto nije praktično, ovo bi bilo mnogo praktičnije i tako dalje, i neki razgovori uopšteni da se ujedinimo svi koji želimo da uradimo nešto za pse i mi kao udruženje i možda i drugi neki činioci i kako kažem gradska uprava, i da nešto zaista pokrenemo. Udruženje za zaštitu životinja Čarna i ovog puta apelovalo na sve pojedince koje bi želeli da učestvuju u njihovom radu da im se priduže kako bi pomogli napuštenim životinjama i uticala na trenutnu situaciju u našem gradu u ovoj oblasti.